Nemojte da se pravite da ste hrabriji nego što jeste, pošto dobro znam kakve ste kukavice, jer ni jednu reformsku meru niste smeli da preduzmete. Ni jednu suštinsku meru za dobrobit naroda niste smeli da preduzmete. Ni jednu meru niste smeli da preduzmete da bi narod živeo bolje. Zato što sam vam rekao, zato što sam... Nisam vas razumeo, nešto vičete. Gospodine Šutanovac, nešto vičete i pretite. Nešto vičete i pretite. Nešto vičete i pretite. Sve što sam rekao, apsolutno mislim. Gospodine Nikoliću, hoćete li da... Gospodine Šutanovac, izrekao sam 2 opomene, gospodine Nikoliću, izrekao sam opomenu. Gospodine... Sramota je što ceo dan pretite. Došao je neko ko vas se ne plaši i ko sme da vam kaže da ste kukavice. Vi ste najobičnije kukavice i ništa više. I bili ste i ostali. I bit ćete uvek. Bili ste i ostali ste kukavice. Gospodine Vučiću, uvaženi predsedniče Vlade, vi ste danas pokazali izuzetno visok stepen nervoze, besa, čak primitivizma i prostakluka. Gospodine Stefanoviću, ne možete na takav način da replicirate. Dozvolite. U političkom smislu. Gospodine Vučiću, nijedan predsednik Vlade u istoriji Srbije, Kraljevine ili Republike na ovaj način nije razgovarao sa narodnim poslanicima kako ste vi to danas uradili. Samo želim da vas obradujem, da vam kažem da se možda pozitivno iznenadite i da se ne sekirate mnogo za moj opstanak na vlasti, jer mi do vlasti nije ni malo. Mislim da je malo čak i komično, tragikomično, kada neko pokušava da uplaši narod ostavkom, čovek koji je 2 puta se povlačio iz politike pa pogazio svoju reč. A one koji vas podržavaju, bar vi narodni poslanici, naučite ih da se ne sprdaju i ne šale sa tim rebalansa, ako mi rebalansom pokazujemo da imamo više para, a ne manje para, da smo novac uštedeli, a ne potrošili. Replika, pomenutu izlaganju premijera. Mislim da sa vašim uličarskim ponašanjem i pretnjama niste zaslužili repliku. Izvolite. Gospodin Borislav Stefanović. Gospodine Živkoviću. Kažite. Gospodine Živkoviću, izričem prvu opomenu. Gospodine Živkoviću, izričem drugu opomenu. Gospodine Živković, izričem 3. opomenu. Gospodine Živković, tražim udaljenje od sednice. Nikad nije odlazio sam.